Veze. Kreni, kreni, pa se spremi. Jedi euro krema na leba, brale. Brale. Domaći, domaći, brale. Jedi sira, brale. Jedi sira i krompira, brale. Kako svetli ovaj, ovaj, sijelice ove. Svetle, sijelice svetla. Kaži nešto. Šta da kažem? Bilo šta, ono, što ti je na srcu, brale. Pa ne znam, ajde, brale. Reci šta ti je na srcu. Kaži nešto, ono. Nije ništa različka nekog. Prazno je skroz. Imaš nekoga? Nemam. Ona gleda, a ne da. Mraje, ti neka pita, hoćemo da pođemo, brale. A tebe? Ne, nemoj. A tebe pito? Ne. Je ti pito neko? Te pitao neko na ulici koliko je sati? Jo, brale! Brale, dođi u petak. Hoću. Petak izuzetak. Petak izuzetak. Petak u 9 do 10 uveče? Da. Ajde, dobro. Jeste vi na Fejsu, jeste? Da. Ja sam tamo Dragan Utašević, pa ono, pošaljite. Kako, Dragan? Dragan Utašević. A, dobro, doćete. Evo ovaj snimak će da bude klip u 23 bloka, svetli svetlo. Ajde, dođite, priđite pa se smijemo, ono kao. Smije se. Jebi ga, život je kratak, ostaje videoklip, brane. Ovo ti je kao ono, kao zvezde, ono, ka svetle, viš kako je romantika ovo, ovo je čista romantika. A da li je romantika ovo? Pogledaj kako je, viš, svetli, svetlo. Viš kako, to su kao zvijezde. Zvijezde, a? Braje, zvijezde margarin, brane. Jesečina. Ajde, neću da vas zadržavam, ovo hladno je ono. Ajde, hladno je, burazeru, ja. Kaži nešto za kraj, braje. Joj, kraj je. Hladno. Nek te ugre neki, mraje, naje. Bilo koji, ne znam koga ti. Pa jebi ga. Koga ti? Vidimo se, Kale. Izbori se. E, čao, Kale. Čao, Kale.